Sad je pa još malo ka meni dođi. E. Izgledam baš zlobno, da ja inače izgledam jako zlobno. Ne izgledaš zlobno. Što mislila sam veštac, možda ja sam. Koliko ti ga ubaci lomeš u sekundi, ja ne mogu, znači zaista. To samo izlazi tako iz mene. Slavice, okay. Sedneš li mi u rižot? Rižot. Jel ovo rižot? Hoćeš video ili da ja kažem nešto? Ne, samo reći nešto, ja nikad ne počinjem video. Hello ljudi, dobrodošli svi u novi video kod Uki Kuki. Danas vam snijamo mukbang, odgovarat ćemo na vaše pitanje kojih ima zapravo mnogo. Naručili smo hranu, ja jedem neki rižoto. Juki jede neki rižoto. Oh, uvrelo! Moja beli. Na što sam ja tebe razumjela, Uki Kuka? E, dobro. Jel ovo voće? Molim te, Levan, ajde daj mi molim te šifru. Ja sve ovako radim. Planiraš li da se odsediš i kad? To je tebe pitanje. Joj, planiram da setujem lice, gledaj kako mi je masno. A nisi masno ni malo. Pogledaj kameri. No nisi masno, nego ti se samo se sijemo zbog ring lighta, bre, pa li meni čelo kako izgleda. 6.5 hours later. Planiram da se odselim, da. Ovdje mi je mnogo, mi je malo ovdje. Širim se. Neka bre zajednička pitanja. Ajde, kako se vas sve znate? To je sad bilo kao pitanje. Odakle početi? Od WC-a ili? Slušaj da ovo. Sa Music Weeka. Da. Na Music Weeku, sad ne znam ko je kojem prišao, mislim si ti kasnije došla. Pa da. Smo se onda tu upoznale i onda smo išli zajedno da piškimo i tad smo prvi put... Da, ja sam zapravo došla u WC i Lea me preko reda kao šef, kao će piša, ja kao do. I ona oko mene za ruku i u kabinu, ja kao da, bilo je interesantno. Da. E, ali znaš što je zanimljivo? Što sam ja skroz imala drugačije mišljenje o tebi. Ajde, redim što kao, gledam. Prijatno si mi zanadila. Pa ja mi za 100 ljudi skontali, da kao, baš si mi bila antipatična. Kako sam skontali, jesi pričala meni to? Da sam ne, nikad sam nikad pričala o tebi, ali nisam se skontali kao pošto sam pomenjala kad se svađala s onom. Sam pomenjala kako negotim takve ljudi, mislim da si ti takva, te kao. Aha, dobro. Marine princeze, e taj faza. Dobro, ali nekada... Ja baš iznadnila da ti kao normalno živiš ko piješ i zadiš ko boliš. Pa ne znam da mi se komanci malinac. Okej, pa dobro, da, ja nisam neki kao wow fan izlazak, ali volim tipa to kad je festival music. Da, kao normalno si osoba, znaš, si misli ono kao... A. Mamina princeza, znaš, kao ima. A dobro, boli se mamka. Ne, ne, to ali stvar boli. Ali moram da izlazim, šalim se, ali moram da kažem ja, za tebe, zapravo nikada nemam neko kao full negativno mišljenje i tako dalje, ali da sam mislila da smo potpuno, znači, dijametralno suprotni, da nećemo imati dve reči o kojima da popričamo, to sam da nemamo dodirni tačak, to sam ja isto. To sam ja isto kontrola. Neka Lea da vede koliko da upozna Kostu, zapravo bi smo mogli da uradimo taj date. I, da. To je koko ženka? Da, jebote. Koko može da bude muško. I inače sam mi smiješan, stvarno. Pa koko kao, mali koko. Vidiš, ne ide mi nekako. Znači, smiješan mi je, na toga što rekao sam mamina princeza i ovdje sad nešto smo nas dve sedjele. I ja sam nešto u trenutku opsovala kako sam se iznervirala i ona me pogleda. Ti psuješ. Ja kao ne psujem, ne psujem inače, zato kao nešto, ali samo sam u trenutku intervjuala i mi hit kako me doživljavaš kao ono. Da, da, baš sam to ono doživljavala kao da si skroz nekako. Ko ima dužu kosu, ti ili Lea, ti imaš sada dužu kosu. Ozbiljno, ja sam još išla. Pa možda mi tako slične na me dužine. Kaže neko, prije sam vodila fanpage o Lea i danas je mnogo gotijim, a danas imam i fanpage o tebi, mnogo mi je drago da se slažete, evo i nama isto. Koji vam je cilj u životu? Ajde. Da čujem. Ti malo reći nešto da ja mogu da jedem. Jako je ovo neslano. Čekaj, idem po so. Pa cilj u životu. Pa da se osjećam ispunjeno kao. Da budem srećna ispunjena. A za trenutno ispunjena? Trenutno? Ne. Ne, baš osjećam ne fali nešto. Psihijata. Pa bukvalno. Ali boli ti gdje odiš u telefonu? Da mi padne nešto na glavu, da imam neki zavacin pečena piletina. Evo gde so? Neću ni so ni mišlja. Što ti fali trenerci?
Pa ne ide mi uz brown, ja sam to sredila samo za to. Se malo, tebe nema u videu. Ima majicu, vidiš ovu, tako da... Se, ima majicu, ti u životu nisi, pa rekla si da budiš ispunjena. Pa to, ne kao da se osjećam sreći. Fali? Pa sad mi neki period, tako retrogradni Merkur. Znaš što je problem? Što ja da znam konkretno šta mi fali, ja bi to završila za sekund. Nego, znaš ono kad ne znaš, kao nešto osjećaš ti fali, ali ne znaš šta. I onda mi je tako nešto čudno. Kaži neko. A ti nisi odgovorila što ti se... A, izvini, da. Samo sam pročila nešto predstavljena, kao zato sam se. Moj cilj pa je isto da budem ispunjena, ali ja trenutno ne mogu da kažem da prosto mi nešto... Mislim, uvijek ti može naći u životu što ti fali. Da, ne znaš što fokuciraš na to što ti fali. Osjećam se stvarno lepo, drago mi je, radim ono što volim, evo sad snimamo, realno uživamo, tako da... Može da se kaže da je sve na svom mjestu, ali generalno mjesec je da budem srećna, ispunjena i te sve stvari. Drago mi da je kod tebe, izbjegavajte alkohol. Živite zdravo, svako dobro. A što su oni mislili da sam ja kod tebi da mi su pijevo? Zato što sam ja kapiraš, meni ljudi življaju. Evo, na primjer, fun fact. Znaš kad ti ljudi kažu kao pazite se naučiš u loše društvo, nagovorit ćete. E, ja sam sve življiv bilo to loše društvo i nagovarala ljudi na sranje. I onda meni mama kaže kao pazi onda se uči, ja sam mislim, pa ali ja sam to loše društvo, kako da se uči. Ja kad sam ja sam to uvijek bila taj lik, bukvalno. Dobro, da, no, istina je da sam drugačije, ali mi je... I onda ti bi sam mislila da ja tebe opijam, razumeš? Ne opijam, je ponudila mi je limunadu kada sam došla kod nje, moram to da kažem. Pitaju da sam pipala tvoje zmije, jesam. I? I ja inače volim zmije, baš volim zmije, jedino što mi je ona ispričala kako se hrane, i taj moment mi je bio strašan, to ne znam kako bih preživjela, vi pretpostavljam da znate kako se hrane one ne zmije. I samo jednostavno to mi je bilo strašno, ali prelepa mi je zmija kao zmija i sve vrijeme je bilo oko ruke Marta, slatko je. Da, i to me iznenadilo kod tebe, ja sam očekivala da će biti uzmano, bojim se. Baš da, tako mi deluješ kao tako. I ti kao najlaganije. Inače, bilo ko kad dođe kod mene, ne može da uzme zmiju u početku odmah. Nego svi kao u zonu, ne bude im sve jedno. Neko se ne plaši, ali kao aj čak polako pa da je ja obožavam životinje. Ona ni pet ni šest uzela, ovako ju gledam. Obožavam životinje, znači obožavam. Ne, sada lav da je tu, ja bih gledala kako da onda se igram s njim. Tako da nemam problem sa njim sa čim. Da li bi se slikale gole za pare? Da li bi se slikale gole za pare? Ja se slikam gole bez para. Na primjer, ja ovo sad nisam očekivala. Pa znaš, nijem slike, dobro, ne, nisam, dobro, jesam, što lažem. Jel, pa imam sad ovo poslije slika što mi izašla na Instagramu, sam bila gola. Moram samo to da objasnim sada, da ne bude ovdje kao, loš mi ime, ne zvani. Ne, postoji umetnost. Upravo to, i kad slike nisu, upravo, da, znači, znaš, imaš prosto one devojke koje uvek izgledaju vulgarno, što god obukle, i tamo da su zakopčene do grla izgledaju jednostavno vulgarno jer imaju to nešto što konstantno, razumeš, rade. Da, znaš koja mi je to reč više nego vulgarno, jeftino. Pa, e, to. Kad se ti slikaš, bukvalno da, možda budeš u rolci da izgledaš jeftino, a neko može se slika gogolci, ja ti da to izgleda kao ono art, brate, da. Skupo izgleda. Tako da u tom smislu to slikala bi se, mislim, na kraju dana i studiramo oni fakultet i svi to podržavaju, tako da. Da li je prije bila u sobi punoj paukova ili u sobi punoj buba? Ja, bube se plašim, jezivo. Ja paukove ne podnosim, bube. Ne znam šta je gore, izašla bi sobe. Izašla bi sobe. Trenutno zainteresovana za vezu. Ne, apsolutno ne. Ništa što počinje, čak ni za vezivanje patika nisam zainteresovana trenutno. Tako da eto. Kažu joj, Lea zna sve tvoje tetovaže, ne znam ni jednu tvoje tetovaže, ona ne sve da ih zna. E, ovo je nova, e, ovo je najbolesnija koji ikon. I pitali su neče kada će pokažu novu tetovažu, koji ti to radio? Keti, sve mi radi Keti, brutalno radi. Da, baš i detaljno. Hoćeš da kupiš još neku zmiju? Hoću, treba da mi, treba da se preslim u veći stan, treba da mi dođe cijel orman pun terarium, onda ću da uzmem bow. To je još veća, raste još više od pitona. Stvarno, a to što onda mora još veći terarium za to? Da, za nju, pa za nju vide ovako kao, skoro kao ovaj sto. Ko kadar naš. A reci mi, imam pitanje ovako. Zapravo ne, ajde reci mi ti, ko ti je... Ko ti je najbolje obučen od TikTokera, ima to prvo? Da si mi pitala ko je najgore, nabrijala bi ti 10, ali... Ko je najbolje? Antonina. Dobro, i sviđa mi se kako se ti oblačiš. Ovo mi se mnogo sviđa što si obukla. Naprimjer, ja to ne bi nosila i ne bi meni stavila, ali mnogo mi je lijepo da vidim. Hvala ti. Ko mi si još... Znaš kada mi to kažeš, ja nemam u glavi dva TikTokera. I to muška. Dobro, od muški pa ti se dobro oblači. Dobro, Sarge mi se brutalno oblači, to stvarno, mi se još lijepo oblači. Dobro, youtubera, mislim jedno od tiktokera. Jo, ima tako, kao, nisu tiktoker, nego onako usput, random ljudi koji usput snimaju i baš mi izlazila neka riba koja
snima vide, ide na posao i kao snimlja outfit. I kao brutalno mi se oblači, ali ne znam ni kako se zove, znaš, ne znam sad, nije kao TikTok. Otkud Lea kod Uki? Da, to je jako čudno, to niko nije očekivao. Pa prosto, dogovorili smo se to da snimamo video i tako je to. Desilo se. Da li ima neki youtuber ili youtuberka da vi ne gotivite? Pa dobro, naravno, mislim da svi imaju kao nekoga koga ne vole, prosto to je... Bukvalno. Mogu da pročitam, nije smiješno samo. Gdje marketiške trike što su napisali? Aha, čitaj slobodno što hoćeš. Ok, jer neki komentar je stigao kao marketiški trik raskida Sergej Uli baš briga za vas, nam važite više ljudi, nismo slepi. Mislim, da neka nije laža vidio, da su, da. Vidite, pročela sam se levo, ne? Da, to je novost, to je novost. Koliko ste visok? Ja sam 170, koliko si ti? 175 i mislila sam da si više. Zvarno? Da, delala si mi više. Ali mislim, to nije nisko, nisi ti niska za žensko. Idealna visina. Ali pitanje, da li ti je Lea ikada bila privlačna kao devojka? A ljudi stvarno počeli da misle da je Juri River, ja stalno bacam sprdim na to. Pa lepa je devojka, što da ne. Hvala i ti si. Ne, prijatno! Ne, ali smiješu mi, samo ta pitanja, jer ima 10 tih takvih pitanja kao ono... Ovo, mislim, ja nemam ništa protiv, bože, nego samo da ne smiješu što ima toliko. Kako ide život kod Lea i kako ide kod tebe ona? Ajde mi, ispričamo jedan svoj dan, kako izgleda toj dan, kada usreš ujutru. Može ti izbrčem jučerašnji dan, to mi je bio pakao. Right. Znači, ustala sam jedva u 9, crkla, dušu ispustila. Zato sam zaspala u 5:30 ujutru. Ustala sam u 9. Onda sam se spremala. Gdje ovdje slavite, što ovako otičala? Ima neke lude u glavi. Onda sam se spremala, trebala sam da snimam emisije za IDJ. I tu sam prala kosu. Spremala se, čekala sestru, onda smo išli snimam emisiju. Posle toga sam išla na trening na pole dance. Dobro. Pravo sa sve full šminkom. Onda sam poslije toga išla pravo kod dermatologa, pošto imam neki problem s facom. Isto sa sve šminkom, ja dolazim kao ja se izvinjala sam se nisi i onda mi oko briše facu. Skida fasadu. I onda sam otišla u teretanu. I posle teretane sam otišla u Maxi da bi kupila samo Corniflex. Jer mi je rekao trener neki shake kako se pravi nešto proteinski. Treba mi je samo Corniflex, ja sam otišla i kupila sve na čemu je pisalo proteinu. Što je Corniflex? Tu su ti one pahuljice žute. A kao što je Cornflex? Ja to ceo život zovem jorgut i Corniflex. Kao što je Corniflex? Da, imam tako te reči. Svi govore jogurt, ja govorim jorgut. Jogurt, brate. Kako jogurt, jorgut. Jorgut. Gledaj kako, pa piše na njemu! Nema veze, to ništa ne znači. Iskreno jedno od drugoj. Pa okej, ajde, mogu da kažem iskreno kao što mislim. Ajde. Ajde, što si mislila, prema što je bilo, pa kada sam upoznala. Aha, okej. Pa jednostavno moram da kažem, ajde, prije nisam jednostavno previše razmišljala što mislim o tebi, mislim nije kao na ono. Nije kao da mislim o tebi, kao realno. A sigurno te neko nekad pitao. Pa pitali smo ljudi, bila sam upoznala, pa naravno da sam vidjela tvoje videe, mislim nisam sada se pravi, nisam čula za tebe, naravno da je to glupo, kad bi tako nešto rekla, prosto znala sam ko si ti. Meni Slavica hit, izvinjam, znači ja prosto ono me dekoncentriše. Jer ti si bila u Egiptu kad i mi. Tako nešto. A, jeste. I bila sam u fazonu kao, tad se nismo upoznali, vi ste bili na tom ostrovu gdje smo mi bili. A, da. I da ti smo bila na skidu. I ja rekao, ok, mislim neće da se upoznali god. A ja sam tako avuca. I onda, da, da, a nikad nisam imala neko kažem ti pretjerano loše mišljenje o tebi, iako, na primjer, znam za taj moment da ljudi pričaju to da si loš utjecaj i tako te neke stvari. Ja moram da kažem stvarno jednu stvar. Slavica, to ima neki problema. A to je ovako, iako ti ja imam potpuno drugačiji kontent i potpuno drugačije stvari snimamo i pokazujemo, ja uvijek volim da kažem i kada mene neko pita, ali ti misliš da si ti dobar uticaj za nekoga. Ja ne radim ovo da bi bila ničiji uticaj, prosto. Ja radim ovo zato što ja ovo volim, uživam u tome i hvala svima koji me prate, ali prosto svaki roditelj, ako već razmišlja o tome koji kakav uticaj, treba sa svojim djetetom da uđi da pogleda što to dete prati i da ono samo donese odluku ili to dobro utjeca ili ne, a ne, jer ja ono što ja radim, možda nije dobro za nekoga, mislim, ko zna. Ne, definitivno, to i mene nervira. Ispada kao da neko ko krene tako da se bavi javnim poslovima s njima za YouTube lupom, kao da se negdje prijavio, kao ja bih da vas pitavam decu, ja bih da budem dobar primjer. Da, mislim, prosto... Samo postojim tako, ono, kao postojimo takvi kakvi smo. I čak mi bolje, baš bolje tako što prijavljamo, postoje različiti ljudi, kao što postoje različite deca koje to prate. Upravo to. Ako prati ono što voli, prati ono što mu se sviđa, mislim. To je to. Imaš ono, ne znam, ja snimam nešto drugo, ti nešto drugo, i to je to, mislim, svako prati
shvati ko što želi, tako da uopšte ne volim ja kada dobijem to pitanje u utjecaju. Mm. To mi je prvo pitanje koje ne volim i drugo pitanje koje ne volim. Koliko si ima zarađuješ od tog posta? A to misle ću reći za piercinge. Ali to je tek, to je tek na ono neumno. Da, prosto, to isto kada bi ja pitala, to su, a koliko vi zarađujete? Mislim, to ne volim. A da, za piercinge, to baš mi smiješno, ovaj ti imaš od milion, znači uvijek pitanje koliko ćeš, ne znam koliko ćeš da radim još. Da li Lea radi, osim za YouTube, negde drugde? Pa ja studiram, mislim ono. Je, ali ljudi ne kontuju da je to zapravo posao. Ali jesu. Meni isto, znaš kad mi dođe pitanje kao, što ne radiš, znaš što umeš da se blamiraš na društvenim mrežama? Po kojoj ja do toga zarađujem, to ja radim. To važno najviše bolilo, to pitaju. Ovo je ovdje deo je baš kao... Stvarno? Da, ovdje je baš osjetljivo. Više nije toliko što je bolilo, nego što mnogo ide limfa. Mnogo je tanka koža i mnogo teško zarasta. Znači? My mom hates my tattoo. Ne, ne, ovo. I ćale. Na srpskom. Aaaa! I ćale. Aaaa, garbero, okej. Pitaju koje dvoje životinje se li najviše svidjela? Meni se, a ja koja sve vreme čitam tvoje pitanje, meni se najviše Marta možda, ali glupo mi zbog Slavite, sad čula me, sad me neće voliti. Sad kad ti skoči na facu. Znači ja sedim ovdje malo pre ovog videa i Slavita djedom skočila ako uhvatila za ruku, kako Slavite. I ja ju kažem kao udari malo pod upetu, znaš, kao zada ne treba. Ne, meni je žao, ovo je zaklala. Pa jasno. Dobro, iskreno na drugu, ne, ja sam rekla iskreno tebi, ti nisi rekao da. Pa, iskreno, ja sam mislila, isto, nije kao da sam nešto razmišljala, ako me neko pita, mislila sam da si onako, da si razmažena dosta. Kao mamina i tatina devojčica, dobro, dobro. Razmažena i ono kao sve, bežite, ne. Ja, da nije misle to, meni ne misle da sam obražena, kao nema treće. Pa dobro, da ja sam mislila i jedna i druga. Da. I onda kad se tu upoznali, kao, baš sam se onako prijatelj zanadila. Mislim da nikada ne mogla s tobom da ne... Nešto, da piškiš, na primjer. Na primjer, da, a mi u kabini stojimo i da izmenično pišamo. Ja da, moguće. Pa ja sam tebi to tada odmah i rekla. Sveš kad sam ti rekla? Rekla si mi, da. Ja mrtva pijana. I pričam, le, ja sam mislila da si ti neki su novi. Zapravo baš gotivna. I sedim ako i pišam i pričam. Onda ako gleda uplaženo. Šta? Mislim, sad stvarno, sviđa mi se što si nekako... Kako bi to rekla? Dovoljno, ozbiljno si tačno koliko treba, nisi onako... I baš se vidi da si profesionalno u tome što radiš, to smo baš najmanje komentari. Juhu, stvarno! Aj, da, nekako, da, baš si mi... Ali, znaš što je fora, što nemam ja kao uvijek da mi se dešava da neko misli nešto loše pa da im promeni mišljenje. Što koliko mi se puta desilo sam mislila da je neko do jaja gotivan, reću ti na koga mislim, i upoznala sam ga uživo i baš onako, uff. Aha! Ništa, nemam loše mišlje, samo sam očekivala više, taj fakt. Ali to donekle nije ni on kriv, nego sam ja nešto... Ne, razumijem što koristiš za lice, meni je užas. Ja sam rekla Uni da sam ja išla kod dermatologa, probala mi jedan stvar je kada sam smanjila, znači da koristim dva proizvoda, kremu i nešto čim perem lice, meni je tato mnogo pomogao. Jel? Da. Da, kaže da mnogo proizvoda ti zbuni kožu, kao. Da, jednostavno da nije dobro. Meni je sad lice trenutno užasno, zato što imam neki problem s hormonima. Tako da sad idem na ta silna ispitivanja i to vadila sam krv, pa ćemo vidjeti. Kaže, neko nije pitanje, ali sad sam u životu čekala da vi zajedno snimite video. To mi je hit, nisam ni znala da je to neko čekao uopšte. 24 sata kod Une u stanu, mogu to da snijem taj video, naravno što da ne. E, da, da hraniš crvima. E, to ne bi mogla. Moraš, pa mislim, pazi, gotovo je sad. Ne, razmišljam, sramo mi je, ja pokažem opet u Božom životinji, prelepi su mi svi ovi gušteri i zmije, ali da ih hranim sa nečim što je živo. Ali dobro, crva, ajde, ja nemam empatiju prema crvu, iskreno. Da ga uzmem, ničim. Znam da li ti imaš kako crve? Imam. Ovo je brigada za crve. I ti ovako uhvatiš. I daš mu ja svoj... A koliko to često jede? Svaki dan. Kaži da ih hrani, pa ćeš vidiš. Uf. A čemu žive ti crvi tu? Šta je to? Kao piljevina neka, neki pesak. I ove bube što vidiš, to je... Crv se pretvori u lutku i onda iz te lutke izađe buba. To bacam, to ne jedu. Jedu samo crve. Crv ti je čist protein. I onda toga rastu, razvijaju. A kakav ti Unin stan? Super. E, to je kao mala jazbina. Sladak mi jeste, kao mala jazbina, sladak mi je jako, jedino ormar, to sam joj rekla. Znači, ovako, ko ti devojka ne gleda žim. Ona vadi nečin svoja...
je, šta je, u stvari, stres je ceo orman napolje, ja, vilica mi pala. Ti ne ideš. Da ne mogu više, nema šanse više, da. Ali hit mi je, ja uzela, kad smo došli ovaj video, ja je posložila dve majice, bukvalo ništa i ona, nema da staneš, ti si normalna, kao kada si nešto ti se desi, ako ti bude posložena. Ne, složit ću ga s parom večeras. Slikat ću ti. Okay, a ona inače meni rekla, kao dobro da si mi rekla, kao čak, hoćeš sad ću da snimaš da bi posložila orban. I Lea dolazi, ja složila dve majice. I pitali su za slikanje, to sam danas ja dala jednu ideju, tako da mislim da će biti. Da, sve su više sada iste manje, ali imaš 24 minuta videa, brate. Jel? Da. Do jaja. To je bilo sve što se tiče ovog videa. Da, moraš da ti ja niti odjavljujem, niti prijavljujem, ja sam krenu s njima. I ljudi, to je bilo sve što tiče ovog videa, ukoliko vam se dopao, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se, obavezno na njim kanal, pogledajte video koji smo svi vidjeli za moj kanal. Stavit ćemo učinu link u opis. Tako je, stavljamo linkove u opis. Gledajte nas i pišite u komentarima ideje šta bismo još to mogli da snijemo. Vidimo se! Mi ćemo.